Da, jeste, pa počeli smo malo ranije sa pripremama, što je super, imat ćemo koji dan više da se spremimo, zato što nas čeka stvarno dug put u Tursku. Mislim da tamo ni mala utakmica neće biti laka, koliko god da je ovdje delovalo i stvarno smo sa dosta razlike pobjedili tu utakmicu. Nakon toga opet dug put nazad, imamo baš malo vremena da se spremimo za Island. Nadam se da će navijači doći u što većem broju i da će stvarno to biti jedna lepa utakmica. Stvarno zahvalila bih se svima koji su bili na prethodnoj utakmici, atmosfera je bila fantastična i mislim da naravno sa tom atmosferom možemo da očekujemo, naravno i dobrom igrom da možemo da očekujemo pobedu i završetak ove EHF nedelje sa dve pobede. Kako mislim da svaka ekipa igra, da kažem, u kući bolje, mislim da nama najveći problem jeste taj put do tamo, ali svakako da ćemo se potruditi da se spremimo što bolje i da se ne obaziramo toliko na put, da pokušamo da se odmorimo i naravno da budemo apsolutno spremne za tu utakmicu i nakon toga kući moramo prvo da igramo naravno srcem, verujem da ćemo taktiku pripremiti kako treba i da će to onda sve biti kako treba na kraju. Da, čestitala bih momcima, drago mi je da su uspeli da se kvalifikuju na svetsko prvenstvo i nadam se da ćemo i mi na kraju ove nedelje isto tako slaviti, tako da kompletno sve to bude jedna velika pobjeda Srbije.